Dobro večer još jednom. Zadovoljstvo mi je da evo prvi put ugostim i upoznam Nenada Novaka Stefanovića koji je napisao predivnu trilogiju. Dobro večer i hvala vam što ste došli. Vi ste pisac. Posle vodiča kroz ljubavnu istoriju Beograda, zatim Beograd kroz ključonicu. Sada je i nastala ova nova knjiga Srbije opisana kućama. Vi volite da putujete i koliko sam videla, obišli ste mnogo krajeva pišući ovu knjigu. Jeste zapisivali tog trenutka ili kako je nastala ova knjiga? Srbija je na izgled zemlja koju poznajemo, jer sam, ne znam, svuda idemo. Ali kad sam počeo da pišem knjigu, tek onda sam vidio kako temeljito treba upoznati svoju zemlju i kako je ona drugačija nego što sam ja i mislio, kako postoje neki delovi Srbije koji su mnogo kvalitetniji od onoga što sam ja mislio da to je to nešto uobičajeno. Tako da sam ja proputovao Srbiju specijalno za ovu knjigu gore od Sombora do Novog Brda. Novo Brdo je jedan stari srednjovekovni grad, napušten naravno davno, pored Prištine. Tako da je to sever i jug. I onda sa strane dođete tada. Kroz šta ste se sve susretali dok ste išli? Interesuje me, mislim, evo, vi ste baš okrenuti Beograd u Srbiji. To je interesantno. Jeste i Beograd, i ovde i Beograd, jer moj koncept ove knjige je drugačiji od prethodnih. Ja sam hteo da opišem celu istoriju Srbije od najstarijih kuća koje još uvek postoje do ovih modernih. Tako da sam podelio knjigu u 44 poglavlja koje odgovaraju 44 epohe u razvoju našeg tla, našeg prostora. I onda počinjem sa najstarijom. Lepenski vir. To je Lepenski vir, da. Koji još uvek postoji. Znači, sve ove kuće mogu da se vide, da se dodirnu, da se pipnu. Lepenski vir, i onda imamo nešto što retko koja zemlja ima u Evropi, to je 9000 godina kontinuiteta arhitekture. 9000 godina, da. 7. milenij pre naše ere do današnjih dana. I ja knjigu završavam jednom takozvanom novogradnjom, novim Beogradom, blokom 23. Ka brutalizmu Džema od KSJ. Sad ja ne znam da li može da se vidi ovako. Ali dobro, svako ko bude. Vidite, tu ima i taj znak te kisele vode Radenska koji je bio simbol Jugoslavije u vremenu, sada ne postoji više taj, neko je skino, koji je bilo simbol kraja 70-ih Tita. Vi ste baš obrađivali kuće, a ne recimo ljude koji su, poznati ljudi koji su živjeli u tim kućima. Ne, i ljude. A i ljude, da. Naravno, pa znate kako, vi sad izgradite neku kuću i nikog ne usulite u nju 100 godina. I šta možete da kažete o njoj? Pa možete da kažete da je to arhitektura ta i ta, da je to nešto blisko ovoj epohi, ali gde je duša te kuće? Da. Pa duša je u ljudima koji su u njoj živjeli. Šta bismo još izdvojili ovako da pokažemo od kuća? Pa od kuća imate najčudnije, Srbija je poznata po tome, to je jedan veliki muzej arhitekture. I možemo da izdvojimo najrazličitije stilove u gradnji. Od onog srpskog stila. Evo, ovo je, pretpostavljam, Novi Sad, jel? Novi Sad, Tanurčićeva palata, na primjer. To je jedna vrlo zanimljiva zgrada vojvođanskog Bauhausa. Da imate zgradu porodice Tanurčić koju su je napravili početkom 30. godina u jednom potpuno modernom stilu koja je unela jedan nov duh života u Novom Sadu. I ja u njoj opisujem i nastanak Novog Sada od početka, ali i tu porodicu koja je vrlo zanimljiva i kako se uzdigla i kako je stradala i opstala. Kako ste dolazili do informacija? Arhiv, je li tako? Moj metod rada je vrlo složen. S jedne strane je to arhiv, kao što ste pomenuli, sve vrste arhiva, od onih javnih do porodičnih. Jer u Srbiji imate puno porodica koji čuvaju svoje arhive. Nisu ih predale. Šumadija je interesantna. Šta znači Arkadija Šumadije? Arkadija Šumadija, eto i to, tu govorimo o Gornjoj Crnući.
Gornja Crnuća, i to je kuća Miloša Obrenovića iz koje se vladalo Srbijom u periodu 1816. godine, 1816. 1820. godine. Da. To je, eto, tako izgledala dvor srpski, da kažemo, u tom periodu drugog srpskog ustanka. I to obiđete, vidite, on je jako lepo očuvan, muzejski objekat, i možete... Kako ljudi nisu uopšte upućeni, idu na razna izletišta, ali evo iz ovoga pa saznajemo šta ste vi otkrili. Pa jeste. Da. Ja, moja knjiga je namenjena da bude vodič. Da. Uzmite je, sedite u kola, stavite pored sebe nekog koga volite i krenite da obilazite Srbiju. I to je jedno, mene je bilo putovanje koje otkriva šta se sve nalazi u našoj zemlji. Nemojte, mislim, ja mogu da stavim također kao i svako od nas mnoštvo primedbi na svoju, na sobstvenu zemlju, na samoga sebe, ali kada prođete malo dublje u Srbiji, vidite mnogo lepih stvari u tom Kruševcu, na primjer, ta Simićeva kuća. Kruševac. Nije samo Lazarica, Kruševac. Ima Simićeva kuća, ta Sretenjska kuća, vrlo zanimljiva. Imate u Nišu svetsku atrakciju, Ćelekulu. To nigde više ne postoji kuća od ljudskih lobanja. I kako je nastala i zašto je opstala, to je, na primjer, svetska atrakcija. Ste bili u Vranju? Kako da ne? Borina kuća. U Vranju opisujem Selamuk i Haremuk, koji su vrlo značeni... Bore Stanković? Da, kroz Boru Stankovića. Kroz Boru Stankovića. Jer njegova kuća nije tako atraktivna ni bila. Ali ovo su dve tipične kuće, begovske kuće, muška, takozvana i ženska, u koje su izuzetno dobro očuvane. U jednoj je muzej, u drugoj je sada, ne znam trenutno šta je, ali kada sam ja bio, to je bilo jako fino očuvano, moglo je da se uđe. Tavanice naroče. Tavanice su izuzetno lepo očuvane, što je začuđujuće, toliko godine su dosta krhke. Ali to je jedan primjer oko ansambla arhitektonskog u Vranju. Pa imate i u Leskovcu, na primjer. Leskovac koji je i bombardovan grad i rušen, ali i u Leskovcu sam našao jedan izvanredan primjer kuće secesije. Jednu bečku secesiju. U Leskovcu secesiju. Da, iz 1910. godine. Kuća Sotira Ilića. Interesant. Ovako stešnjena je. Ali možete da nađete i to u Leskovcu. U Kuršumliji, na primjer, nalazi se jedno izvanredno arheološko nalazište, Pločnik, odmah na ulazu u Kuršumliju, koja je svetska atrakcija po tome što je tu nastala prva metalurgija u Evropi. Sada obnovljeno je u jednoj minimalnoj meri naselje, ali možete da rekonstruišete kako je na tom tlu našem se razvijalo jedno naselje i urbanistički i tehnološki naprednije od svih drugih u tom dobu. Pa kažete, Evropa, pa da, tu je Evropa u Kuršumliji, našoj gde je bila i pre toga. Da ne govorimo o ovim bližim delovima kao što je Vinča ili u Vojvodini. Sliš, naravno, obišli ste sve gore. To je posebna priča, arhitektura, Subotice, Sombora. Pa ja sam izabran, na primjer, imate izvanredno u Sremskim Karlovcima rokoko stil, jednu prelepu palaticu Sabova, kuće Sabova, koji je zaslužan za srpsko prosvešćenje. Imate Vršac. Da, meni je drago što tako pričate, jer sam ja svoje vremeno radila putopisne reportaže za Treći kanal i onda znam, obično sam Srbiju, dakle, uzduž i popreko, a verujem da se sada promeni. I sad kad mi tako pričate, žao mi je što nisam te lokacije obišla, ali nikad se nema vremena. Da, ne možete sve, ali ja sam gledao da to budu po epohama, da ne ponavljam stilove. Nego ako sam u Karlovcima bio u rokoko stilu, ovde u Vršcu je neoklasicizam, u Somboru kuća Laze Kostića je taj takozvani građanski, vojvođanski stil, austro-ugarski. Tako da sam uvek gledao da to bude nešto zanimljivo, kao recimo u Čortanovcima jedna malo poznata objekat, to je vila Stankovića, koja je zatvorenog tipa sada, jer je deo državne zgrade, ali to je delo Dragiše Brašovana. Izvanredna vila na Zlatnom bregu, gde se dole vidi Dunav, rađena za
namestnika Stankovića. Pa kad uđete u tu bajku iznad Dunavsko-Fruškogorsku, pitate se da li sam ja ovo u svojoj zemlji. Kažete, vrše se, ste bili u Pančevu, ali ima? Pa u Pančevu moram nisam. Moram da pomenem svoj rodni grad. Ne, u Pančevu, zato što sam bio, u Vršcu sam izabrao. Ali nameravam i u Pančevu, verovatno u nekom, da pronađem. Moram bi detaljnije. Pronaći sigurno, da. Moram bi detaljnije. Tamo negde iza gimnazije ima lepih ovaj, starih. Osam kod, tamo kod arhiva sam bio u Pančevu. I gledao sam i onu Vajfertovu pivaru, onako upravo malo. Upravo to, da. Tako da ima... I stari silosi. Stari silosi, ali za Banat, pa uzeo sam Srem, Banat, Bačka. Za Banat sam uzeo Vršac, za Bačku Sombor i za Srem Karlovce. Tako da sam gledao da svaki deo, Čačak sam, na primjer, zapadnijem delu uzeo ili... zgradu u Čačku, opštinsku zgradu, veliko, vrlo značajna zgrada iz vremena stvaranja Srbije, Obrenovića, ili, na primjer, u Novom Pazaru, izvanredna, prva, najstarija srpska pravoslavna crkva u Novom Pazaru, Ras. U Rasu Petrova crkva. Tako da je to za mene bilo sve jedno upoznavanje. Ja sam mnogo toga saznao. Mislio sam da iz knjiga znam, ali kada vi dođete na teren, pa dođete u tu Petrovu crkvu, Raso, dakle, sam ja rekao, dakle, osjetite da ste potekli nekako, neki koren pravoslavni, da se krstio Sveti Sava, između ostalog, i pa vi priđete, pa ti zidovi su i dalje tu, takvi kakvi su bili ono vreme, onako kvrgavi, nose neku patinu epohe, i onda imate jedan poseban odnos, i kada pišete, to sve mora, i ti osjećaj i to mesto, ono mora da uđe u vaš stil, u vašu knjigu. Tako da sam ja, putujući, već pisao to, knjiga se i razvijala u samom doživljaju onoga što je Srbija u jednom, pravo da vam kažem, novom doživljaju za mene. Kako čitaoci reaguju na vaše knjige? Pa evo, odmah je već drugo izdanje, već sada je to drugo izdanje, ja već imam jedan krug čitalaca. Imate publiku, da, koji su... koji su zahtevni, naravno. Oni očekuju da ih ja vodim i da saznaju nešto što ne možete da saznate kucajući Wikipediju da vidimo šta je, nego morate da imate i lični doživljaj da im prenesem i mnoštvo podataka koji nisu baš svima dostupni, jer ja koristim i izvore lične. Naprimer, evo u Beogradu Puškinova 5, jedna vila na Dedinju koja je izuzetno bila pohvaljena kao uspešna vila 1934. godine, ali ko su ljudi koji su živjeli u njoj, kojih više nema, ta porodica koja je osnovna, šta se desilo sa njom? I to istraživanje o toj porodici Radenković meni je uzelo, ja mu kažem, slobodno godine i godine. Kako ste pisali knjigu? Dugo ovde ima priča koje su stare po 30 godina. Stare, u smislu začeci su im stari i 30 godina, pa se vremenom koagulira sama priča. Ima neku, kao vino, ima neku svoju vreme zrenja. Vremenskoj patinu, da. Ima to što je vrlo bitno za priču. Ona mora da se slaže. Da se slaže, da polako tone, da se onaj talog spusti, da se razbistri. Moje istraživanje su išla u Rim. Ja kad sam ovde istraživao... Morali ste da obiđete, ili tako, pre toga sve? Da, recimo, kažete vi, svi mi smo čuli za rimski bunar na Kalemegdanu. Da. Ja tako, svi znamo. A ja sam se pitao, zašto se on zove rimski? I onda sam otišao u Rim. I tamo sam tek obilazio... Gde ste našli tu informaciju o Rimu? Našao sam u jednoj studiji ovome, da je naš bunar na Kalemegdanu pravljen po uzoru na jedan rimski. I da proverim tu informaciju. Evo, ja sam seo u avion, otišao u Rim, tamo imam, hvala Bogu, i čitaoce u Italiji, naše Srbe koji me čitaju, koji su vrlo prijateljski dočekali da me odvedu u jedan grad, Orvieto. Orvieto, bila sam tamo. Ili ste? Da, predivan grad. Papski grad Orvieto. Mislim da je nekih 80 km. U Umbri, da. Predivan grad, da. I mi smo, popili smo se onim žičarom, do njega se penje žičarom. I u Orvietu se nalazi
taj bunar koji je 200 godina stariji od našeg Beogradskog na Kalemegdanu, naš je iz 1720. Ovaj je iz 1500. Prilike, eto da sam znala da posetim bunar. I imate odmah kako, kada siđete, kada se popnete gore na, na stanicu žičare, odmah sa desne strane dole se nalazi taj bunar koji je za razliku od našeg Kalemegdanskog otvoren. Naš je zatrpan zemljom. Ovo je otvoren i takođe su dole te spiralne stepenice i ja sam se njima spustio. Mislim, za razliku od ovih naših koje su urušene, ove u Italiji su konzervirane i rad, onda sam se spustio dole do, skroz do vode. I to je taj. Da. I onda sam proučio i ko je arhitekta, tako da moj čitalac će ići sa mnom i u Orvieto, koji vi znate. Da, i mene sad, znači, je fascinirala ta crkva koja je onako, yes, čitav da, grad, da, u čitavom gradu, interes, potpuno je onako fascinirala. Ogromna, me, kakav je, ogromna. I unutra s onim, da, Danteovim, da, freskama, da, božanstvene komedije. I posebna neka atmosfera u Orvieto, da. Orvieto, zato što je, yes, zatvoren grad, skroz je ovako na dlanu, gore, iznad, kao nekoj, na vrhu neke pečurke da je. I takva je atmosfera. I znači, da bih ja otkrio šta se to dešava na našem Kalemegdanu. Pa eto, tako, čovek ode pa tek posle vidi. Da. Dakle, da bih otkrio šta se to desilo na Kalemegdanu u 1720. godine, ja sam morao da odem u Orvieto. Takođe, za potrebe knjige sam išao i u druge evropske gradove, da bih otkrio neke detalje ovde koji su me kopkali. Znate, ali ja sam pisala Orvieto. Ali vi ste obrnuli stvar. Ja sam pisao Orvieto zbog Kalemegdana. I to su ta putovanja, ja mislim, da, razlog zašto ne, ljudi čitaju. Za mene je nešto izuzetno što ispunjava čovek, ali je ovako kroz knjigu, da, takođe sad, može da putuje. Kad neko uzme, putuje, ali on će putovati i od naše Kalemegdana kroz vreme, ali putovaće i u Orvieto. Gde ga ja vodim, kao vodič, kažem, pođite, samo ja sam išao vamo da vidite kako to izgleda, da bih vama, kao čitocima, prikazao taj, tu Srbiju, da je ona ipak deo nekog sveta. Nekog sveta, da. Evropskog sveta, da smo mi oduvek bili taj deo i da mi imamo vrlo jake spone, imamo i šta da ponudimo, imamo i šta da kažemo u tom takozvanom transferu kultura evropskih. Da li razmišljate sad već o nekoj novoj temi? Ja, pa vezana ponovo za Srbiju. Jeste, moja radionica književna stalno radi. Kako se jedna knjiga završava, već je druga početa, već su u planu i to su moje stalni i kontakti sa čitaocima koji mi daju sugestije. Mnogi me zovu, mnogi me zovu da pišem o njihovim porodicama. Imaju potrebu da ostane zabeleženo. Imaju i poverenje u mene da ću ja proniknuti u neku njihovu, da kažem, dubinu, značenje same njihovog postojanja. Jer moj cilj nije da rekonstruišem samo epohu, nego i da kažem neke suštine. Tako da kad pišem o porodicama, ja kažem unapred, hoću da pišem o vašoj porodici, ali nemojte mi uslovljavati šta ću da napišem. Jer možda vam se to na neki način neće svideti, ja ne pišem propagandno, ja pišem tako da istražem suštinu. Ko je vaš deda? Jer ja, to što mi vi pričate, ja ću proveriti još na tri strane. Da bih došao do prave istine. Jer mene interesuje tu istina. I ako tako hoćete, onda možemo da se dogovorimo. I, znate, 50-50, pola hoće. Tu ste novinar već, jer ga tražite istinu. Da, pa nema fikcije, nema. Da, pa moj stil je takozvani, ono što kažu u Americi, factional literature. Dokumentarna literatura. Ali neki pola njih mi kaže, ne, onda neću. Ako ćete vi po svome da pišete o mojoj porodici, ja neću. Jer imaju ljudi predstavu koju ne žele da ruše o sebi. A pola kaže, dobro, prihvatam rizik. Ruka, ruci, prihvata rizik i onda, ali znaju da ću ja pošteno da uradim. Nema malicioznost, ali ću sve da istražem. I šta se dešavalo i tu se nađu stvari koje njima možda i ne odgovaraju, da je desilo mi se da otkrijem kockarske dugove. Da, to je zanimljivo te. Neke koji su bili, tako da, ja kažem, to sve mora da ide. Ali su vam nudili možda i neke, da se ekranizuje neka od vaših knjiga? Pa jeste, ali ja sam zahtevan.
ja sam zahtevan, meni je prevashodno bitno da to bude kvalitetno. Jer evo sad kvalitetno. Već vidim nešto slično što smo gledali u Senkama na Balkanu ili nešto. Da. Meni je bitno da to bude kvalitetno urađeno. To mora da bude onaj BBC nivo. Kao što radi BBC. Misli na dokumentarni? Da govorim sada, dokumentarno igrani. Recimo, BBC-eve serije su dokumentarno igrane. I ja bih tako samo na tom nivou. I kad izvali su me već, ali ja uvek kažem taj moment. Meni nije bitna zarada od toga. Meni je bitan kvalitet. Da to, ako se radi, ostane za potomstvo zabeleženo kao kvalitetno. Kao što mi imamo izvanredna igrano dokumentarne serije kao Vuk Karadžić, na primjer, koja je bila. To je svetski nivo, to je kvalitet. Mene bi interesovalo samo tako nešto. Da bude kvalitetno, jer i moje knjige su takve. Dugo rađene, temeljito rađene. I ne bih volao da imam nekog režisera ili uopšte neku produkciju koja bi bila, ajte sad mi to da završimo. Završili smo, omlatili smo slike i nešto smo zaradili. Ne, to nije moj. To nije moj svet. Jer i ove knjige, pa vidite ovo, to je temeljito, obimno i tako ili nikako. Ostajete u svetu pisanja? Da, da. Pa ja sam pisac, ja nemam drugi svet i nemam drugog sebe. Taj sam jedini. To je vrlo ovako interesantno i rizično u ovo vreme. Pa dobro, znate šta je rizično? Rizično je kad se udaljite od sebe. I kad budete nešto što vi niste i što ne volite. Ali kad ste vi svoji, ništa vam se ne može desiti. Uvijek se zaradi dovoljno da budete slobodni. Sloboda je važnija od komfora. Meni je moja lična sloboda. Unutrašnji prostor slobode. I moja vertikala unutrašnja je mnogo važnija nego komfor. Mogu da vozim i mali auto, ali ako sam slobodan, to mi ne znači mi ništa veliki auto ili neki komfor. Dakle, sloboda unutrašnja uvek se zaradi dovoljno da bih ja mogao da budem zadovoljan. Hvala Bogu, deca su mi velika i nikom nisam u obligaciji ni prema kome. Mnogo vam hvala na ovoj lepoj priči. Hvala vam. I mnogo uspeha sa ovom knjigom i sa početkom naredne knjige. Hvala. Hvala. Ja se vama zahvaljujem, poštovani gledaoci, što ste bili sa nama. Ostanite i dalje uz program televizije Kopernikus. Prijatno večer vam želim.